Gogoljeva ženitba, klasičan tekst povezan sa današnjicom. U duhovitom svetu ženitbe ljubav zauzima centralno mesto pod reflektorima televizije uživo. Vanvremenske teme ljubavi, udvaranja i društvenih očekivanja sagledane u današnjici gde je većina opsednuta reality programom. Potraga za ljubavlju u digitalnom dobu. Ansambl Narodnog pozorišta Pirot izveo je premijerno komad ženitba u režiji i adaptaciji Andreja Cvetanovskog. Da, ovo je moja druga predstava u Pirotskom pozorištu, tako da posle Hasanaginice mislim da smo opet uradili posao koji će dugo da se igra na scenama Pirotskog pozorišta. Za mene je ovo bila divna saradnja, kao i prethodni put, tako i sada. Ovaj po broju mali ansambl je pokazao da može da radi velike stvari i radujem se ovom rezultatu i nadam se što brže i što veće saradnje u budući. Reditelj ima samo reči hvale za Pirot i ansambl pozorišta. Po čemu je to Pirot poseban? Pa po mnogo čemu je poseban Pirot, ali pošto ja ipak sam radio ovde u pozorištu, poseban je po tome što ljudi, iako su malo, rade mnogo i to što me jako raduje, što ima posvećenost u radu i ova ekipa može da radi mnogo stvari i nadam se da ću ja videti još puno toga. Glumac i umetnički direktor Narodnog pozorišta Pirot Aleksandar Radulović ističe da je saradnja sa Cvetanovskim odlična jer se i Hasanaginica koju je režirao igra već 5 godina. Njegova uloga Ivana Fomića Kočkajrova bila je zahtevna. Mi se čini da iako to je taj naš čudni, pod znacima navoda, repertoar traje već dugi niz godina. Mislim da našoj publici uvek dajemo nešto novo i evo, nakon, mogu vam reći, dosta godina, jedan klasik. Gogoljeva ženitba je klasik. Ono što je kuriozitet, imamo podatak da je Gogoljeva ženitba igrana ovde pre 43 godine. Evo, znači, 43 godine se čekalo da se opet postavi, ovaj put u nekom drugom ključu, ključu koji je prijemčiv današnjem vremenu. Mislim da je reditelj našao pravi ključ i da je našao pravu meru da se ovo ne pretvori u nešto što je bulevarsko i nešto što je jeftino, nego je to čista mera toga kako danas Gogolja približiti publici. Reakcije publike su bile i sinoć na predpremijeri i na premijeri fantastične. 80 godina pozorišta, 135 godina pozorišnog života, evo, ovo je ono što smo rekli pored našeg redovnog repertoara, mi redovno radimo, imali ste priliku, ispratili ste već dve predstave koje su bile u znaku jubileja. Ono što sledeće mogu da vam najavim naše gostovanje u Zaječaru, gostovanje Zaječara kod nas, zatim počinjemo rad na novoj dečijoj predstavi i ono što će biti zanimljivo u aprilu, a to možda verovatno već sad mogu, mada ćemo se videti, to je izložba kostima Milice Grbić-Komazec u našoj galeriji koja počinje 12. aprila. Premijeru ženitbe u Pirotu pratio je i selektor festivala Joakim Vujić. Prva repriza je večeras u 19:30. Reditelji i glumci očekuju da će se predstava igrati i u narednim godinama.